Tako da ja imam i viška tog staža. Ako kome bude trebalo, jel? I tako da sam... Ali sam mnogo, mnogo sam i radio, ja sam puno radio. Kako ste? Kako ide, djede? Ste dobro? Pa dobro. Merciha. Ja sam Čaši Piramo. Aha, drago mi je. To je dva imena. Pravoj Čaši Ramo me zovu. Aha, Ramo u selu poznato, jel? Ja, to je malo duža priča, roditelji, kad se rastali. Aha. Oni... Nisi skupa živli, tako da sam... Jedno od jednog roditelja ime drugo od drugog, jel tako ispade? Tako da, majka je... Ja sam emotivno puno. Ja. Ništa polako, djede, hoćete da sjedemo je... da vam bude lakše? Hajde, gdje smo? Evo gdje je vama lakše. Hoćete tamo, evo, moramo napolje. Može, može. Idemo... Ne može djede bez toga, jel? Ne može. Šta je bilo? Jel kičma ili... Pa nije. Ja sam kičma u personi i od toga. To je jednostavno... Onako slabost neka, jel? Ma, ne mogu hodat, jel? Ja. Moram kolica. Ali neki i toga, djede, nek se makar izađe malo napolje, jel da, pa da se dobro. Vidi, da se ne bude u kući non stop. Ja sam ovaj što se tiče toga prezadovoljan dok sam u mladosti bio. Imao sam puno operacija. Aha. Opsad. Hoćete moći ovamo? Može, može, ja. Nego da vam napravim da možete sjest. Ništa, ništa vidio da ja vam... Jer tamo bi... Nemojte se vi sikira za nas, ba, evo. Ne bi sjete, bola, nemojte. Hajde, evo, sjest ćemo mi negdje. Može? Može, može. Hajde, evo, ti, vi tu, pa ću ja do vas. Da ti nas ide u dobro. Šta rekao ste, djede, ko mlad imali dosta operacija, otkud to, šta je bilo? Pa, prvo sam kičmu u persu. Drugo, mladež, moram na vrat. To sam u Zagrebu. Onda oči sam... Mnogo puta, 5-6 puta u persu jednu idu. Ja. A dobro je. Vidite li sad, kako vidite? Ne vidim na ovu jedno oko. Aha, nikako. A, sam na ovu. Tako da... Ali eto. Ali dobro je, držite se, evo, hvala Bogu. Izašli ste, borite se. I hodam, hodam ja. Dobar sam, mislim, meni malo nezgodno što sam ja puno emotivan, vrlo lako, zasvatim. Nije meni da ćemo za mene neko, kad vidim čovjeka da... Da se pati, ja. Pa dobro je to, djede, ne bi ni valjalo da nemamo emocija, jel' da? Može, ne bi, dobro. Ne bi se onda razlikovalo od životinja. Mi je da napravi sok. Ništa, nemoj se sikirat, ništa se nemoj sikirat.
Nego od djede nema nikog ovdje, vi ste sami, jeli? Ma nisam, imam i sina lijeva ljoču u grad. Aha. On je na stratu, nismo kao skupa smo ja, se u kući. Ja nije ono u zajednici, ali u kući ste. A ja, imam i tu unuk, valjda uči puno, ide na studiju, ima još jedan ispit. Priprema se za fakultet, za ispit? Ja, pa ja rješavam već osobu, jer sam jedan predmet. Aha, šta studira? U stvari pola predmeta informaciju. Informatiku, ja. A ja, tako da... Ma ja, nek se školuje. Ma ja, a otac mu je u Njemačkoj radi i tamo mu je žena i... Matera i sestra, oni su otišli u Njemačku. To je vaš sin, jel? Ja. Pa dobro, većinu godine ste onda otprilike tu sami, eto. Pa, većinom. A ovo mi je čerka u ovoj kući, bude tamo kuća. Sam ne znam jel koliko će dolazila jutro, sam vode raditi. Sad oko prvog čovjeka radim na televiziji, u stvari televiziji, aha, aha. A ne na televiziji, radim gore. Ja. Onda, tu su uglavnom, opet blizu su gledali. Pa smara, samo su neko imao. Onda imam ja tu brata u ovoj kući. Aha, znači tu je ta rodbina, okružili ste se. Dobar je onda komšiluk. Pa dobro sam ja, meni se ova ovdje, ja sam doselio iz Gostovića. Aha, bili smo tam. Bili. Jesmo. Ovdje sam ja doselio i ovdje. Uvijek mi se ovo dopadalo, kad sam prije, nisu bili putevi. Ja. Bili oni kolski putevi. Kašarski. Ja. I blato i tako. I uvijek mi se stvarno dopadalo. I da me dospjelo. I da tako sudbina da, bude, da se posloži da dođete tako, ovdje. Ja. Dol sam na Hriba i stanovo. Ja. Kad sam odselio Gostovića. I ajde kupimo zemlje, kad je žena neće. Ja hoću ovdje, volim ja na Hriba. Ja. Rekao, ja opet volim. Gore. I tako smo se dogovorili. I kupili ste. Kad ste se ovdje doselili? Koje godine je to bilo? 69. Pa podavno. Godine. Podavno je to bilo. Pa nije bilo ovdje malo kuća. Yeah. Nije moglo se, možda 5-6 kuća da je bilo. Ja sad evo pogajem pravo mjesto. Kuća do kuće. Ja. I to je stvarno. I što je najbitnije, djede, da ste vi sretni bili, da pa, jesam, živite onako gdje ste i htjeli. Ja sam uvijek bio zadovoljan s onim što postižem. Ja sam radio 45 i pol godina u preduzeću. Gdje je ovdje, jel možda Krivaja? U Krivaji sam 22 godine. Aha. Onda sam prešao u školu. I u školi sam radio 23 i pol godine. Tako da ja imam i viška tog staža. Ako kome bude trebalo, jel? Ja, i tako da sam... Ali sam mnogo sam i radio, ja sam puno radio. Ja sam radio, žena nije radila, recimo. Ja. Nije bilo ni... Pa dobro, tad se onako kada, i nekako živjelo od jedne plate. Ja sam sam i da bi olakšao život. Radio sam privatno puno, ja sam se bavio krećenjem. Aha. Pa sam sređivao stanove tako. Točno, pa ja radila se i u firmi još privatno. Boga, mi ste se pravo naradili eto, za života. Ali nema bez sudbine ništa. Yeah. Sve je suđeno kad će čovjek i otići, kad će rodice, kad će umreti.
Ja, od trenutka kad dođemo nas je, to je već određeno. Ja, u mene žena dok je bila živa, ona kaže, volna je život puno, puno je stvarno. Ali kasnije, znaš, ali ja sam opet bio, ja sam dao se medicini. Povjedenje u njih da sam strošio sve lijekove. I danas dan ja trošim najmanje 25 dnevno. Pa puno je to, djede, ja, ali eto. Kad se mora. Kad se mora. A imam ovoga brata ovdje i on je balasan. On leži opet. Yeah. On je imao, odkazali mu bubrelj, pa mu je ali iđe, pa... Yeah. A nikad nije bio prije bolest. Yeah. A ja sam prije bio... Ali eto, sudbina tako, eto, vi kad se sjetite te mladosti i tih operacija i svašta nešto je onako bolešljiv što kaže i opet, eto, vidiš, dožive se i te godine i... Jo, pa zato je ono što ja kažem, suđeno je to, ba, kad ćemo. Jeste. U mene žena kaže, ja neću lijekove, meni škode, eto ti troši, meni ja ne smijem, da. Yeah. Ali kad je zatrebalo, već pred smrt. Yeah. Ovaj, bogati imaš žam, onu pumpicu. Da. Yeah. Morala je. Ja. Kad rekao, nemam, znam da ti nisi htjela. I ode se i kupi joj tu u gradu odmah. Mm-hmm. I ona i nije ni potrošila. Umrla je tu. Koliko već ima kako je umrla? 2 godine. Mm-hmm. 3. godina nastala. Jel teško djede sad bez nani? Pa jeste. Najgore mi je kad sam noć. Ja imam opće reći. Zaboram ću pričat. Ne mogu, recimo, nekad pa sam, još se nisam naviku bez. Još, recimo, ujutru kad ustajem, ja se toliko mrdam, da neću probud. Ja sam inače uvijek rano ustaju. A onda je volila ospava. Malo duže ospava. Ja. I ja se danas dane turam, tačno sjestiram i bojim se. Pa dobro, skoro je to bilo, eto. Brzo pa, prođe i godina i dvije, to za pa, čas. Pa eto, 2 godine, 3. nastala. Ja. Teško je, pogotovo kad ste dugo godina bili u braku. Pa 59 godina. Ja. Već se navikli jedno na drugo ste. Pa nema naviku i svu naviku stekneš. Da, tolke godine kad bi bila mačka, ne bi je mogla zagrabit na njoj, kamoli žena je. Da, pa je. Ja mislim, imaju tu i djeca sve, hvala Bogu, i dođu i obiđu, ali pa, opet nije isto. Ma, kad nema žene pa, ili čovjek. Sad ja kažem, kad ja navečer sam, da, onda sam prišam, palim televizor, pa slušam, pa nemaš i tu uvijek šta gledat. Znaš, nema i malo šta gledat, ali nije. Nije zanimljivo. Ja. I tako da. Ja, nema se s kim onako promuhabeti, popričati, jel? Da, s kim, mako kad neko dođe, znaš, onda. Ja sam inače sa ljudima bio dobar. Ovaj, s mnogim, pa prije možda 1-2 mjeseca mi čovjek ovdje koji je bio zadnji direktor u školi, ratni, mm-hmm. Da, i došao nešto trebao ovdje i došao i dok me nije našao, nije znao gdje sam, kaj, ja sam znao prilike, ali ne mogu kaže znat. Ovako, da. Ja, gdje je tačno? Pa nije bilo naselja takvog, nije bilo. Ja, nije se izgrabao razlog. Pa ja, i
pitao i uputli ga, ima vamo još je neki put. Ja. I ovi ga poslali u Potreće. Ja. Neki koga je pitao. Ova, kad meni neko na kapi, ja, pa kaj ja sam selak, Zoran. Pa ja onako, pošto ne vidim, imam recimo ovo povećalo još plus toga ovako stavim i onda više vidim ovako. Ja, malo se pomognite. Ja, ovaj, pogleda ja, aj za Boga, povodku tebe, kaj je tražio te, dva dana te tražim, ne mogu da te nađem. Ispričali se tako ono, na poslu, znaš, kad čovjek je bio... Kolege, ja. Ja, ovaj, puno je bio zainteresovan, on, pa on, on mi je dao informacija koliko hoćeš, što ljudi ne znam, i već zaboravio sam da se postajali. Ja, ja. Ja, pa, pa lijepo se prisjetiti malo mladosti, jel da je onako popričat, evo kako je bilo nekad. Ma je, lijepo je, ali... Makar malo da se čovjek odmori onako, da se prisjeti toga. I evo svaka mu čast na upornosti. Dva dana da traži da nije odustajao. Nije odustajao. I došao on ovdje, pričali, a mi se... Sad kažem, ja sam inače bio sa ljudima, bio sam komunikativan, volio sam sa svakim sjest, posjedit, popričat, i tako da on kaže, ja ne mogu nikako da te čašu zaboravim. Neću kao da ide nazad dok te ne nađe. Kad ovdje sin došao, ovaj stariji što tu bude, kad ja njemu kažem kto mi je sin, nemoj mu samo kazivati ko sam ja, ne. Što rekao, kako je onako da vidim se znat, kad on, on mu reče, kad ja sam bio njemu direktor, ne. Yeah. I tako da, tako da smo se slikali, pogledao, pričali se, pričali, odveze ga sin u kola i odveze ga u čaršiju gore. Lijepo je djede ovako kad ko obiđe, jel tako, kad ko dođe? Pa inače mene obilaze strašno, pogotovo ovi koji su nekada, dok su recimo bili oni Srbi i ovdje su Srbi, ja mislim da si kod vas oselili, koji su po selima pogotovo, svi su oni otišli u Srpsku republiku. Ja, ja, pa većina ih je, ja, došlo je do migracije, dosta. Pa ja sam ovaj, tako, nedavno tu hodu, kad svire, svira me auto, kod kapijicu, ko bi sada. Kad čovjek, rekao, ko je, kaže, zar me ne znaš, kako ću te rekao znat za Boga miloga, ne. A on, meni i neki je rođak, a i familija iz Gostovića, jedini od familije još Gostov živi, živi negdje u Srbiji, a u inostranstvu je negdje radio. I došao da obiđe rodbinama. Ja. Eto, lijepo i to čuti, vjerujte, nakon nekako, gdje god idemo, sve čujemo da se ne obilazi, da se ne dolazi, ni rodbina, ni komšiluk, ni ništa. Pa je lijepo ovako čuti da ima još takvih pa, ljudi, onako, da se sjeti. Znate šta, ja bi svakom dao savjet da se dobro ponaša prema svakome. Da. Vraća se to, ako nećemo mi da poštijemo. Yeah. Mi se ljudi imaju se, onda ko će se poštovati. Ja, yeah. Tako je, djede. Pravo.